kaže, moj šolju njema, on se zaleti, uzme drugu šolju mi slomi. Što ću ti da lomiš sad namerno, što mi slomiš šolju? Drsku, drsku, kaže. I drsku cijelu je bacio, niko nije se slomila. Da, nije se slomila. Okrnjala se na jednu stranu, drugu stranu, on je započolio. On nije fair to. Da. Što se ti palio na njenu šolju? Ona kaže, što si mi uzela? A što se ti palio na njenu šolju? Zato što si ti kupio tu šolju. Zato što tebe brani. Kad uzmeš dete tu omiljenu igračku, ona pokaže svoj karakter. Tako je i on pokazao karakter. I nemoj da je praviš više budalu. I Teodor je govorio kad je bio ovdje u realitiju da je Teodora moja starleta. Kako je moja Teodora starleta? Jer on zna šta je starleta. Pa ni vi ne znate šta je starleta. Znam ja šta je starleta. Nije, to je kod nas pogrešno. U svetu je starlete. A, u svetu, ja znam šta je kod nas. Starlete su nastale u Italiji, to su kao male zvezdice koje se tu oko glumaca se motaju. Ne motaju, ove naše se ne motaju oko glumaca. Znaš gde se motaju naše. Dobro, ode svako što kaže. Ne mrzi on Teodoru. Ko? Ne misli on ništa loše. Daj bre, pa znaš ti šta sam ja slušala njega tu ispod ovoga? Šta je on govorio za moj Teodor? Tebe te zabolila sad istina. Šta? Sve natakrenem te na kurac, natakrenem te, jebem te. Boli mene kurac, sad ćeš ti mene da natakneš na kurac.